prvi od programa zapošljavanja koji će lokalna samouprava u Pirotu realizovati u ovoj godini uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje Stručna praksa. Za taj program izdvojeno je 7,6 miliona dinara. Specifičan je po tome što se na konkurs javljaju poslodavci. Ono što želim da napomenem i da objasnim svim gledocima, nezaposlenim licima, da se na ovaj program stručne prakse javljaju isključivo poslodavci. Tako da sva ona nezaposlena lica koja imaju interesovanja, želju da budu angažovana putem ovog programa, moraju kroz razgovor i dogovor sa poslodavcem da jednostavno ustanove da li postoji potreba kod poslodavca za određenim profilom zanimanja kakvi oni posjeduju, tako da ukoliko postoji, poslodavac je taj koji na kraju podnosi celokupnu dokumentaciju. Konkurs za stručnu praksu biće raspisan u subotu. Poziv će biti objavljen 9. februara i on će biti otvoren narednih 30 dana. Sva nezaposlena lica koja nemaju nikakvog radnog iskustva mogu da se jave putem određenih poslodavaca i da konkurišu na ovaj program. Ono što bih želeo da napomenem, za razliku od nekih drugih programa i nacionalnih, ovde ne postoje nikakve ograničenja. Svi poslodavci iz privatnog i javnog sektora mogu da konkurišu. Kroz program stručne prakse biće uposleno 30 volontera pripravnika, 23 sa visokom stručnom spremom, 4 sa višom i 3 sa srednjom stručnom spremom.